Love should be easy, why should it not? When all you want is to be loved, is to be loved. But love ain't easy, you taught me that. I let you in, now you want out, now you want out. Ej, krenuli smo. De? Moj, prsti klize po njoj. Daj bre, razbij mi kameru. Ok, imat ćemo copyright claim, Teodora će to da nam oslobodi, nije problem. A zapravo idemo pre svega u Delta City da malo nešto pazarimo za današnji styling. Jer naravno mora pola sata pre nego što stignemo na određenu lokaciju. Sve nekako mora u posljednje času, jel da? Naravno, sa tobom, naravno, pošto nikad ne možeš da putiš. E, ja volim da radim pod stresom, znači najbolje i najefikasnije radim kada sam pod stresom, kad u posljednjem minutu radim sve, tako sam bio i u školi, sve sam radio u posljednjem minutu. Bio sam veliki kampanjac, tako da to objašnjava stvari, jel da? Da, ali vidiš, to se razlikuje. Sve u svemu, danas vas vodimo u Hedonist Spa. Novi Hedonist Spa. Najnoviji u zemunskim kapijama i idemo da vidimo šta su oni spremili za nas. Dakle, stigli smo u Hedonist Spa, ovo je naš drugi ili treći dolazak? Treći dolazak, ali prvi put dolazimo u ovaj novi Hedonist Spa koji se nalazi u zemunskim kapijama, kao što smo rekli, i ovdje ćemo provesti jedan dan i jednu noć, sutra se vraćamo kući. Kakvi su prvi onak utisci? Ja sam iskreno baš oduševljena enterijerom, onako kako bih ja svoj stan sredila, iskreno, baš. Ali čisto jedna zanimljivost, pre neki dan smo Adriana i ja bili u zemunskim kapijama, to jest u direkciji, jer smo zainteresovani da kupimo ovdje stan sljedeće godine, tako da možda budemo i prve komšije. Još jedna zanimljivost, rekla sam da želim mermerne pločice. Tako je. Koje izgledaju baš. Baš ovako, nevjerovatno mi je iskreno da... Da je onako po tomu kusi, jel da? Da, baš. Ok, jel si možda razmišljala i o džakuziju u svom stanu ili ipak... You never know, a? Vidjet ćemo to još. Dobro, oko detalja ćemo da se dogovorimo naknadno. Čekaj, malo da namestimo, ok, sve je u redu. Vidimo se. Dakle, prvi utisci su fenomenalni. Yes. Sada naručujemo kranu. Dolazi krana, spremamo se i pravimo prve fotke u ovom predivnom apartmanu. See ya! Dakle, kao što možemo da vidimo, apartman se sastoji iz jedne sobe, koja je potpuno dovoljna. Imamo krevet i iznad kreveta moram da pohvalim vlasnike ovog apartmana na sjajnoj ideji. Iznad kreveta nalazi se veliko ogledalo, tako da možete da se prepustite čarima u potpunosti ovog apartmana i svega onoga što on nudi. Imamo i džakuzi u dnevnoj sobi, tako da ono za prave hedoniste je prava stvar. I naravno imamo i kuhinju koja je ultra moderna, u kojoj čak možete da skuvate nešto, mada mi nismo došli ovdje da kuvamo, nego da prosto uživamo. Kaži Ivoji, šta ti gledaš? Ja gledam Lucifera. Znači, ja sam opsednuta, bukvalno čekaj, tom serijom. Opsednuta si glumcem ili serijom? Nisam glumcem, nego serijom. Ne. Dobro, moram priznati da je glumac, mislim. Mislim ono, hot, znao. Čekaj, jedna slika mora biti u kuhinji. Da. Lepa je kuhinja, pa da iskoristimo, dakle, imamo foru sa sushijem. To ne želiš. Danas.
Ok, možemo da iskoristimo ovo piće. Znaš kako, ako će tronožac biti tamo, realno, uzmemo ovu flašu i sad ti mene podigneš. Ok, samo pazi na flašu. Dobro, tako? I ovako. Tako nešto? Kako? Lako da stavim tu. Ali tronožac bude levo. Ali on mora tu da stavim. Ekstra. Može tako. Dok. Dakle, ljubavi, ako se ne varam, ovde nas je sačekalo neko lepo iznenađenje. Pa o čemu se radi? Tako je, imamo dva iznenađenja, jedno je za tebe, jedno za mene. U pitanju je personalizowana kutrola koja je za tebe, pogledajte. Okej. A ovo je novčanik koji je za mene. Oni su nas sačekali ovde u Hedonistu. U pitanju je personalizacija aksesoara i možete ih zapratiti na Instagramu, oni se zovu tvoj.pečat, tako da ih obavezno zapratite. Alo, Lezi Leboviću, dosta je bilo od Marijan, sam moram malo da se radi. Yeah! Daj! Šta tebi si normalan ti? Šta je? Da li si normalan? Hajde, počinje treći session. Iskoristimo još malo dnevne svetlosti jer uskoro pada mrak. Tako da, moramo biti vredni. Kaj sati? Da uživamo u ovoj lepoti, ok? Ajde, pusti. E pa, nema pravog provoda, to jest nema pravog uživanja bez džakuzija, da tu provedete malo sa svojim partnerom i partnikom da razmislite o životu i svem onom. Da popijete čašu vina, da popijete čašu vina, tako je. Da malo izmeditirate i razmislite o svoje vezi i svom životu generalno. Jel' tako? Tako je. Evo, moja verenica pokušava da dođe k sebi, ne znam o čemu se radi. Pa idu sam se obarila kao višla. Da, ne znam da li je to ili mašta da je još uvek u Egiptu, ima evo tamo ono sunce, ne znam šta je u pitanju, ali jako čudno ponašanje, bizarno jako. Dobro, šta ti fali, ajde reci. Fali mi malo vazduha. Ima vazduha, klima radi, tako da opušteno nije to. Ništa tebi ne fali, znači nalaziš se u jednom predivnom apartmanu, mislim džakuzi, ono... Sve najbolje, tako da nemoj molim te da se žališ. Ne žalim se. To mi je malo loše. Are you happy with me? Yes, of course. Yes, of course. Life should be easy, why should it not? When all you want is to be loved, is to be loved. But love ain't easy, you taught me that. I let you in, now you want out, now you want out. E pa to je ono gledalo o kojem sam pričao na početku klipa. Ne znam, meni se jako dopada, mora pohvalim još jednom vlasnike na sjajnoj ideji da na plafon stave ogledalo. Tako da ko voli, nek izvoli. Mislim da su oni prvi koji su to uradili, iskreno nisam videla nigde. Da, jako specifično i u prvom, a i u drugom njihovom apartmanu nalazi se ogledalo na istom mestu. Tako da je to... Baby Boys? Da. Da, ja sam iskusan vloger. Daj bre. Okej, ovo je naša avanturija došao od kraja. Dobro jutro, nismo baš nešto simpatični od jutros. Ali u svakom slučaju, eto čisto da se odjavimo. Utisci su? Spavali smo kao bebe, kao dve bebe. Samo što se ona kumirala u pola 11, ja sam malo nastavio, ja volim, ja sam noćna ptica. Pa sam legao negdje oko pola 1. Gledao onako kako nas spavaju uživo u tom prizoru. U svakom slučaju... Bilo nam je prelepo i apsolutno svaka preporuka za Hedonist spa. Svaka preporuka. Zaista su se potrudili da interijer izgleda ovako kako izgleda, videli ste i sami. Tako da... Nema šta, sa stilom je urađeno, jako je prijatno i eto, ako želite da se malo osamite, vas dvoje, na primer, onda je to pravi izbor. Ne moram previše da vas ubeđujem,
pokušajte, jednostavno bukirajte jednu noć, pa eto, sami ćete da se uverite. Tako je. Eto, odjavljamo se i vidimo hvala. Vidimo se u narednom vlogu. I hvala što ljubimo vas. Nas pratite. Ćao!